I pozdrav svima ljudi, Aki je ovde sa vama. Danas ću vam pokazati nešto stvarno nevjerovatno što se desilo u Clash Royale, a to je kabum, konačno. Znači, posle dužeg vremena ušao sam u legendarnu arenu i nema šanse da se borim. Ušao sam u klan sveznajuća stena. Lider je monster, vidite, on je dobar, baš dobar. Ja sam tu skoro među najboljima. Dobro, nisam među najboljima. 7. sam. I u friendove sam 6. Znači, evo, to je taj deck. Ako imate Lava Hounda i Minera, obavezno ga iskopirajte, zato što mi niko nije igrao sada. Sam sam ušao, znači bio mi je HS 2999 i onda sam, ušao nekako sam, te internet me zezao, te mnogo jaki igrači i nikako nisam mogao da uđem. I evo, konačno sam ušao i evo, kao što vidite, skupljam pare za legendarnu shop, znači ne znam kako ću da skupim pare. Morat ću da se borim, možda ću da izađem iz legendarne arene, ali hoću da kupim legendarnu i mnogo sam zadovoljan sa ovim. Znači, lava na level 2 je mnogo jaka. Evo da vam pokažem replay. Ajmo, ovo je bilo, pustila me je, pošto se zove Ivana. Ajmo da pogledamo to. Čelo baca Spear Goblin, Minion Hordu, ja naravno bacam balon. Znači sve, evo tu je otišla kula, kao što vidite. Pustila me je, bacam Minera. Opet krenem u mali push. Eto, znači ja nisam mogao da verujem. To 3 krune. Ajmo da vam pokažemo nešto zanimljivije. Evo na primjer ovo, što... Opet sam se borio, ali nije me lik puštao. Ajmo samo da ubrzamo, ajde nećemo da ubrzamo. Evo. Či puštam balon, pošto nisam imao lavu na početak. On pušta Executionera i to je mnogo loše. Sad ja skupljam eliksir za strele ili za Minera. Evo, on to postavlja. I tu sam se zeznuo. I ovaj Executioner me je iznervirao. Puno me iznervirao, zato što on je mnogo dobar counter za Lava Hounda, to je za Lava Papsove, ali dobro, to je sve išlo dobro i da vidimo šta ćemo da postavimo. On postavlja Royal Gianta, izaće Executionera, da, mi postavljamo Skeleton Army. To ipak nije prošlo toliko loše, i Mega Minion će da ubije Executionera, koliko se meni čini. Da, i Mega Minion će da umre. Sad ću da pustim, taj push koji nije prošao dobro. Bavo nije uzeo hit, ali dobro, nije to. Ja sam tu da bacim strele, razmišljao sam se, ali ipak nije toliko dobro se baci, bolje nek skinu to i onako, znači ne skidaju toliko. Bacamo lavu, da vidimo šta će on da uradi, on baca Knighta i Royal Gianta, što je jako dobro. Sad će da baci Zeb, da, očigledno, očekivao sam to i skinut će mi neki damage i ovdje sam imao sreću. Došao mi ovaj double elixir. Evo, znači tu sam isto imao sreće, baš sam u trenutku postavio minione i tu mu je otišla kula, ja mislim, da, zato što je balon bio, da, tu mu je definitivno otišla kula. I tu sam igrao valjda 1-0, ne sjećam se toliko dobro. Ili sam, da, 1-0 ja mislim bilo. Koliko se ja sećam, ja sam to igrao danas. Znači nisam mogao da igram zato što internet mi je bio, nije mi bio toliko dobar. Imao sam nekakve probleme.
Znači, sve nešto, evo, tu sam se zeznula, tu je bilo pobjeda sa jednom krunicom, ali to me ne zanima, zato što jedva sam pobedio. I sad mi je ova kartica balon, baš omiljena. Zato što mnogo ide dobro sa lavom i mislim kad sam dobio Lava Hound, tu onaj klip, ako ga niste vidjeli, obavezno ga pogledajte. Znači, mislim da je to loše, ali na level 2 Lava Hound, ako ga kupite u shopu ili nešto, na level 1 vam je obavezno ga kupite, zato što ja sam se iskreno pokajao ono što sam rekao, lava na level 2 je stvarno odlična. Ljudi, to bi bilo to. Vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!